skroz i zatvorena. Nisam mogla, znači, nigde da izađem. Prvo mi je bilo problema, znači, s raspravkom, svađom. Onda je naređivo da legnem, da ustanem iz kreveta. I posle sam morala normalno da imam seksualni odnos protiv moje volje. Jer onda je mladić i da je odveo pa će javi, a on 60 godine otac. Grom ga ubio. Kad je pogotovo njega videla, koje vrištanje, nije smela da uđe sama, da da izjavu. Toliko je straha uneto u meni posle toga seksualnog odnosa s njim, ja smatram da neću moći dugo, dugo vremena imati taj strah, će biti uvek u meni. Ta devojčica, Sanja, ona je trenutno u Rusiji. Nije mlađi maloletnik, ali je 13 godina imala, ali izuzetno bila rasta kao mob i pod normalnim okolnostima to se ne bi dogodilo. Da sam ja nekoga silovao, ja bih sam sebi presudio. Ja nemam osjećaj da sam Sanju silovao. Ja sam nju prevario, ja sam nju pričao, uberio, zamolio je. Ja sam rekao, Sanju, ja moram da te ljubim. To su bile moje prve reči. Ona je rekla, ne, moj noc. Ja sam rekao, Sanju, mora. Ja sam želio da joj ja skinem trenutku i bacu. Ona sama skinu. I što mene u tom trenutku nije mi iznenadalo, kad mi je razmišljeno, malo neću. E, ja sam joj posle skinuo gore majicu i bluzu. Verujete mi, ako lažem, nek me Bog ubija. Sanja je imala u mene poverenje. Ne, ja nisam ništa nenormalno poverio. Nešto nenormalno. I Bogu hvala za to. I nije sve zavisilo od mene. Meni je strašno bilo teško kad sam se odlučio na taj korak. Ja sam mislio da Sanja neće da uđe u kom. Snimanje nikako. Možemo da popričamo, pa to. Da kažem. Inače, snimanje nikako. Jer već sam se odmah uznemirila. Znam da ste se uznemirili, zato vas pitam. Da vam kažem, on nas dosađa i telefonom, ne samo mene tu, već i moju decu. Onda po ceo komšilu, po ceo... To. Ipak on je meni dever, to nije s njegove... Jeste, to je da vam kažem. Jer već sam se i uznemirila. Ja znam da ste se uznemirili, ja znam da je žrtvama uvek teško. Niti su ošte tu detetu platili, niti su pretrpljeni strah platili njemu. Ništa, ništa na dete. Tek je su tako odlučio, samo njega da pritvore i gotovo. I on, znači, sutra kad izađe iz zatvora može opet da učini. Verujte mi, Bog mi je svedok, ja ništa neću da lažem, ne iz straha. Nego zato što sam svestan... Mislite da se Sanja vas ne plaši sada? Pa pazite, mislim da se ne plaši. Ne mogu da garantujem, ali 80% sam siguran da se ne plaši. Što je ona vrištala tu u sud, kad smo bili, kad je pogotovo njega videla, koje vrištanje, nije smela da uđe sama, da da izjavu. Onda sam ja s njom ušla, i ona se okrenula, on je sedeo, dva policajca tu napred je sedela, ona je počela da vrišti kad ga je videla, da ga sklone još tamo, jer bilo je stvarno strah. Ja bih rado želeo da je vidim i imao bih, ne bih imao razloga da je ne pogledam u oči i u lice i da sa njom popričam. Ja znam kako se to dogodilo, ni tu nije bilo nasilja, sve je bilo vrlo spontano. Mi smo sami bili. E sad, možda sam otekovala da ja ne ubijem ili da nisam neki manijak. Pa je prestala našo čisto, prvo se ljubili, ono, vatali, sve to je to. Ušto u poljske vece, nemoj ovde, kao ajmo na drugo mesto. Nije ni onda toliko da je najpogledajte. Ja protiv nje lično nemam, ni mržda, ni ništa.
Kako ženi kad se desi da je to nešto strašno? Njoj, da. Jeste. I posljedice i sve to. Znam, znam. Ali ona nema veze s tim. Ona zaista nema veze s tim. Posljedice te gluposti to. Jer to nije bilo silovanje. To je bilo dobrovoljno. Ma baš dobrovoljno. Ajde da kažemo, mimo njene volje. Možda sam bio malo grublji, a ne bukvalno. Pošto je ona smo bili pripiti i potravo, ali Silka nije bilo. Kad je u pitanju silovanje, smatra se da je žena uvijek dala povoda. Znate, mi imamo tu priču još od kneza Miloša. Žena je dala povoda i onu čuvenu rečenicu dok mačka ne mrdne repom, nije sad bitno ono koje neće napasti. Jel? To je to što mi još uvijek imamo u našim glavama. Ako je devojka obučena provokativno, da kažem tako, ili bolje rečeno moderno, sad se tako devojke i oblače, ona je automatski daje povoda nekome da joj priđe, da je napadne, da je nešto uradi ili da je u najgorem slučaju siluje. Ako devojka stopira kola, ako uđe u automobil sa nekim, a pogotovo ako još ima tako neke, ako je malo manje obučena nego što treba, taj opet neko smatra da on ima pravo da sa njom uradi ono što njemu padne na pamet u tom momentu. To je ono što je problem, ja kažem sad, u glavama većine muškaraca, nažalost. To je načelno da se daje opravdanje za nas. Jeste, ali onda s druge strane imamo institucije, znači sudove, tužilaštva, policiju, sasvim svejedno, koje prihvataju takav način razmišljanja. Neki kažu i više, ja nemam dokaza o tome, ali i to je već velika brojka iz prostog razloga što nam ukazuje na razloge ljudi zašto se to prikriva. Prvo se prikriva od strane žrtve kao sramota, drugo se i od njene familije, drugo se prikriva zbog toga, zbog društvene stigme u sredini, jer gubi na značaju po redu veličina za udadbu, ženitbu i tako dalje. Treće se prikriva zbog procesnih radnji, jer to faktički znači pod navodnicama ponovno silovanje, jer dok se izvedu dokazi, dok se sve mora da se ponovi, da žrtva ponovo prolazi kroz sve što je doživela da opisuje. Treće, porodica silovatelja ili agresivca je na strani njega i pokušava da nađe doprinos žrtve. Koliko je ona kriva od moralnih diskvalifikacija da je laka ženska. Zato što je žrtvama verovatno jako teško da obelodane šta im se dogodilo i da jednostavno drugi ljudi saznaju šta se njima dogodilo. Najveća kazna koju oni doživljavaju u sebi, preživljavaju sve to što im se desilo, znači bi bilo sigurno još teže da sazna još puno ljudi. Ja sam sklon da u to poverujem, u stvari da pristanem na to, da bi šteta bila manje da nije otkriveno, zbog toga ova tamna brojka. Jer zapravo žrtva bude stigmatizowana i još više oštećena samim tim što je prijavila, na to računaju silovatelji. Nemate maltene pred sudom, nemate nikakva prava da se branite, pogotovo ako ste povratnik u delu. Ja jesam prvi put odgovarao za dva silovanja istovremeno, to je bilo 80. godine. Vi ste za dva silovanja istovremeno? Istovremeno u automobilu bez fizičkog nasilja, stavljene su mi psihijske prinude. Došto sam ja verbalista dobar, pa sam na neki način tako, iščačkali su mi neki nož u priboru za opruku automobila koji je bio u gepeku, gepek se uopšte nije otvarao. Dobro, sve to stoji, ali ste silovani. Pa ako može da bude psihička prinuda kad imate odnos sa osobom s kojom ste u vezi, pred osobom s kojom niste u vezi, a pod alkoholom smo svo troje, to mi je kao da čovjek pusti sad porno film nekoj osobi koju uzbudi pa ima odnos s njom, ali je prinudio na psihički način, znači na neki način je stimulisao, ona ne bi pristala bez toga. Evo upravo ja ne znam kako da vam drugačije objasnim. Nasilje je osnova kod silovanja, a ne seksualnost. Oni su pre-pseudoseksualni. Kada osoba kaže, ja sam se bojala, pristala sam na takav odnos s njim, a kasnije se više ne bojala.
Pokušala je jedna osoba da me prijavi da sam je 7 puta silovao. Prišla je u policijsku stanicu. Ja znam, bar u Negotinu, ja sam iz Negotinu, u Negotinu znam 10 osoba koje su namestili ljude. Nije hteo čovjek da je oženi, primjer, radi futboler i bio da uspješan imao je karijeru pred sobom. Namestila mu je jedna konobarica koja je imala veze, pite Boga, s kim ranije, malo te ne... A kako to uvek muškarcu nameste, a ne može da se ženi namesti? Nego ženom i žrtva, kako? A nisu vas nekad prozvali što ste sa maloletnicom bili? Pa dobro, prozivaju me, ali što... Vidite, jedna stvar, nekad je prozivao... Jeste vi više muškarac što ste sa maloletnicom, kao eto, dobar frajer ili... Ne, sam ja više muškarac, nego... Da vam nešto gažem, mlađu osobu, među nama lakši čovjek, može da smo zrelija osoba, ne prolaze... Tako lako. Tako lako priče i šta ja znam Među muškarcima, ja mislim da to nije neko teško krivično delo, prosto se, možda čak... da ne budem pregruba, ali mislim da se ljudi koji su skloni seksualnom nasilju, bilo koje vrste, prilično visoko kotiraju u muškim krugovima. Smatram da je silovanje jedno od najtežih krivičnih dela i da ga treba najstrože kazniti po zakonu. Međutim, moje mišljenje je da je zakonodavac bio prilično blagodaran prema izvršiocima i počiniocima tih krivičnih dela protiv polne slobode i smatram da treba dobro poraditi na tome da se donese zakon, odnosno odredba koja će strogo kazniti počinioce tih krivičnih dela. Prisiljena sam bila i zatvorena. Nisam mogla, znači, nigde da izađem. Vrata su bili zaključeni, on je zaključuvao uvek, znači, čim izađe, odmah zaključen. Te prevarom doveo tu ili si ti samo došla? Ne, znači prevarom, kao da čuvam njegovu majku. Koliko sam razumela, ti si sa nekom drugaricom bila u kontaktu, a ona? Da, ja sam znači bila u kontakt s drugaricom, ali ona me navukla preko ciganina i onda on me prišao na lok. To je bila neka šema u kojoj si ti upala, tako? Da. Kaži mi, kad ti se sve to desilo, koliko si ti... Bila povređena. Tada si imala 17 godina. 17 godina. Pa bila sam povređena baš. Mogu da kažem... Šta je najstrašnije? Sve kaže. Šta ti je najstrašnije bilo u svemu, u celoj toj priči? Pa bilo mi je najstrašnije to što me zatvorio, onda me silovao. Onda posle toga, znači, kad su me moji našli, padala sam u nesvest, bolela me glava. Čovek koji je tebe zloupotrebio i koji te je silovao, šta on kaže? Da li ste ti to uradila svojom voljom ili... Da, on se opravda, kao i svako opravda se, znači, brani sebe. On ima svoju priču, je li tako? Ti treba sada da živiš sa tim. Koliko je to bilo teško i za tebe, i za tvoje roditelje, i za sve? Ovo je malo mesto. Pa bilo je mnogo teško. Mnogo. Kako ti to, Nataša, sada živiš sa tim? Pa, sećanje me ponekad... To me interesuje, ili živiš, ili ti stoji tu u te, pretpostavljam da... Da, ponekad ne bi ni da se sećam o tome. Teško ti je da pričaš o tome? Da, teško mi je. Kako ljudi reaguju oko tebe? Pa ljudi, kao i priča, obično. Ali moram, znači moram sve to da podnesem. Možeš li? Pa ne, ne bi baš mogla. Ne bi mogla jer ipak nisam kriva ja. Ne bi mogla da podnesem. E li imaš nekad osjećaj da tebe neko okrivlja kao da si ti krivac? Da pa imam osjećaj neko, znači da misli tako da sam ja kriva. Da. Kažu to, ali tako je, pričaju to? Da, ponekad, ono kroz priču.
Ti imaš sad 18 godina. Da. Ti razmišljaš o svojoj porodici i o udaji. Šta misliš, koliko će biti teško da to prevaziđeš i da kažeš momku koga se budeš zaljubila? Šta misliš, li će on to razumeti? Pa ne znam. Jer te plaši to? Pa jest, naravno da me plaši. Šta je teže? Čini mi se da su priče koje se posle toga dešavaju teže, isto kao pričinjavaju bol, isto kao silovanje. Pa teže, znači, sve je teško, teško i ono što sam prošla, znači, i posle toga on priča i sve ostalo. Jesi ti plašiš njega i sada? Pa da. On je na slobodi, jel ti ideš u Vranje? Idem, ali sad uvek, ne samo. Jel ga se plašiš? Da. Jesi to rekla nekom? Bedi na kući ovde. Potresena sam. Jer ste bili u drugom stanju? Pa da, kako nisam. Pa kad... Vam bilo žao? Pa kako nije mi je žao, ja sam udarala u... Oni je stupčiki na ulicu, sa zglavu, ne sam od potresena, nisam znala kude sam išla, po ulicu. Jeste se vi suočili sa njim? Ne, zvao me on na telefon. Posle toga, kad policija su pronašli, kad smo se javili u policiju, zvao me da se pomirimo. Gde da se mirimo, kako da se mirimo? Pa ko obećao mi, i njom obećuvao u Gilane posu. Pa obećuvao kupatilo da ni napravi. Šta će mi mene kupatilo? Mi nemamo šta nemamo. Što imamo, to je. Jeste vi nekom rekli da je on vas zvao? Pa ne, posle kad smo saznali preko ljudi da je tamo, on ima više, na više mesta ima te skrivnice. I kad je on saznala, otišla ona tamo i pozove ga neka žena. On je došao i kaže, ona ga je pitala, ima li kod tebe Nataša? Kaže, ne, nema kod mene. I ona je rekla od mene, ja ću prijavim u policiju. Ne, on je rekao, nema potrebe, kaže, u policiju. Nema zašto, kaže, nemaš potrebe. Dobro, rekao. Međutim, mi smo prijavili u policiju. Drug dan policija... Nije mogla ništa, jurila, Bujanovac, Preševo, Banja, Vranje. I rekli, kad su mi rekli u subotu, poslednji dan, kaže, moguće da je prebačena na Kosovo i do uveče ja saznam od policiju da je ona tu. Kaže, nemamo mi ljudi da krenem s tebe na teren, idu tu i tu ulicu, tu je. I dođi javini se, kaže, u sub. Policija je vas poslala da sami uzmete svoje dete bez podrške. Da, pa bili su na teren. Nije i malo. I onda ste vi tamo našli svoju ćerku. Nađemo tamo zatvoren. Tamo zatvoreno i ja. Udarim vrata i razbijem. I vidimo na sebi. I posle izađe njegova majka, još kaže, ja nisam znala, pa kaže, to šta je on radio, gde je, što je. Kako se sad živi dalje sa tim odite? Šta dalje? Pa šta da ti kažem, već smo kao počeli da zaboravljamo, ali opet ono u srce. O, to ti stoji. Na... Stoji u srce. Jer onda je mladić i da je odveo pa će javi, a on 60 godine otac. Grom ga ubio, to ne je šal. Jedan sam ga sreo, mislim da sam ga te trenutak zateko tu kod kuće, u njegovu kuću. Sigurno bi ga ubio, pa neka je 100 godine zatvor. Lično mislim da bi trebalo da se donese jedan lex specialis, znači specijalni zakon koji bi regulisao ova krivična dela, znači i da na taj način se preventivno deluje na počinioce. Ako je neko bolestan, ako je počinio krivično delo silovanja, upravo zbog toga što ima neki problem u sebi koji nosi sa sobom ili koji je stekao umeđu vremenu, zato postoji lek, neka se leči, neka boravi u bolnici, a ne da zakonodavac bude blagodaran i da njemu daje šansu da počini još jedno krivično delo. Ja sam, a posebno što ima povratnika, više... Naravno, više struki povratnika. Da. Ovaj slučaj koji sam ja, gde sam zastupila devojčicu kao oštećenu, taj počinilac krivičnog dela je izašao, znači, upravo iz zatvora gde je proveo 9 godina zbog krivičnog dela silovanja,
Znači, počinio je sada jedno krivično delo, pokušao je izvršenje još jednog krivičnog dela i pitala sam veštaka, znači, da li će počiniti krivično delo kada bude izašao iz zatvora? Rekao je da. On će počiniti opet iz razloga što je on psihopatski strukturirana ličnost, da je nezadovoljan sobom i da traži način da skrene pažnju na sebe. U nekim kulturnim ili posebno religioznim sredinama o ovome se uopšte i ne govori i nije na odmet da kažemo da se u nekim kulturama incest i ne smatra krivičnim delom. Zbog toga što je to klasična obljuba, jeste statusna zloupotreba položaja, ali smatraju kulturološki da to nema nasilja, nema elemenata nasilja. Prvo mi je bilo problema, znači, s raspravkom, svađom. Onda je naređivo da legnem, da ustanem iz kreveta. Odjedan, dugo vreme, znači, cele noći. I posle sam morala normalno, imam seksualni odnos protiv moje volje. Koliko si godina imala prvi put kad si to doživala? To je krenulo 17 godina. Kad si prvi put silovana, šta ti je prolazilo kroz glavu ono kad ustaneš ujutru? Pa zbog čega to mora tako da bude? Jel on smatra da si ti dužna da spavaš sa njim? Jeste. On je smatrao da sam dužna s njim da spavam. Ima kad je bilo normalno, znači normalno iz ljubavi, ima kad nije. Kad sam morala. Kako je to izgledalo kad si ti to kao stilovanje prijavile? Jesu ti verovali u policiji ili tako? Kako sam ja procenila onog muškarca koji sam ja njemu davala izjavu, on je meni tako delovao da ja sve to lažno dajem. Ali nije to tačno uopšte. I kako si ti sad, ti imaš osjećaj da on tebi ne veruje, a ti sad njemu dokazaš što je jako neprijatno, ili tako? Da, jeste. Je bilo nekih neprijatnih pitanja na koje ti nisi mogla da odgovoriš? Pa bilo, na primjer, dosta neprijatnih pitanja koje sam je odgovarala. Nije bilo, znači, kao nasilno, toliko baš koje ima i veće nasilje u seksualnom odnosu, na odnosu moje. Pa verovatno smatraju da je ubio, to bi bilo, pretpostavljam, veće nasilje, ne znam samo kome bi onda to rekli. Ali otprilike ta vrsta gradacija nije prisutna samo u glavama muškaraca, ona je prisutna i u glavama žena. I ja opet kažem, mene to više zabrine. Jer ako žena dođe kod nas i kaže, mene muž da tuče, stalo me šamara, to mi je upravo to. Možeš li da imaš normalan seksualni život posle toga? Šta misliš? Pa znate šta, kako da vam kažem, toliko je straha uneto u meni posle toga seksualnog odnosa s njim, ja smatram da neću moći dugo, dugo vremena imati taj strah, će biti uvek u meni. I pojavljivaće se u svakom trenutku. Da li si ti nekome, sem pre policije, rekla da si silovana? Ne, nisam. Pa zašto? Pa jednostavno nisam smela. Strah mi je bilo da ne čujem, da bude gore. Tako trpela sam godinama, trpela i više nije mogla. Jednostavno mi je bilo stid, tako nešto da kažem. A njega nije bilo stid da ti to radi? Ne. On je potpuno hladan bio. Kako je reagovao na tvoje zapomaganje, na tvoje molbe da to ne radi? Pa bio je drsak. Dok je prije fizički, posle je psihički i onda. To je mene dosta ubivalo. Jednog sam rešila, znači moram da primim nasilje, silovanje i tako sam ostala. Pristajala si na silovanje? Pa morala sam, jednostavno. Čutala si? Da, čutala sam. Kako misliš kad si čutala i odobravala to njegovo ponašanje? Da. Kako misliš sada da to dokažeš? Šta su ti rekla? Pa sad jednostavno više ne bi nikad nikome dozvolila tako nešto da mi se desi. A kako ćeš da dokažeš da on tebi to radi? Šta su ti rekla? Da će moći to da se dokaže? Vidjet ćemo. Problem silovanja u braku je što žene vrlo teško to prijavljuju. I ono što je takođe problem, to je što je kod nas sve ono što se smatra teško dokazivim, faktički se teško postupak i pokreće. To je ista priča kao i sa psihičkim nasiljem. To su stvari koje se dešavaju u četiri oka. Znači, silovanje je nešto što se dešava u četiri oka. Retko koja žena će posle silovanja da ode u braku, jel?
da ode kod lekara, da traži potvrdu o povredama, ovom onom. Preći će preko toga zarad mira u kući. To je ono što je najstrašnije. Kao i ove priče među mladima. Vi vidite šta se dešava, siluju se i onda se još to i snime. Snime, pa onda se to okači na sajtove i to se gleda. Znači, to je nešto što postaje društveno prihvatljivo. To je upravo najopasniji deo ove priče. Ja nikada moje delo ne bi svrstao među sva ostala iz ove branše. Pa silovanje posle ubistva spada u jednu od tri težih zločina. I mnogo se veruje osobama koje prijavljuju silovanje. Mi smo imali situaciju da su nam devojčice iz domova, iz raznih drugih priča, bez roditeljskog staranja, bile žrtve silovanja po 7 dečaka, 8, koje su bile deca nekih poznatijih roditelja u manjim mestima. I nikada nikakav postupak nije pokrenut. Prosto niko nije smatrao da je to nešto što je urađeno strašno, niti je neko od tih roditelja se zapitao šta će biti sutra sa njihovim sinom ako je u stanju 12 i 13 godina da siluje devojčicu od 7. Sud je to poništenje, da vam kažem, u SUP-u i svude, kod ginekologa, znači sud je to poniženje. Uvijek je žrtva kriva žena, zašto nije došla na vrijeme? Kažu da ima silovanja u braku, nema procesuiranih da bi ja kao kriminolog mogao da vam govorim o tome. Ona je fizički razvijen isto kao ja sam zaostao u razvoju.